Naručivanje muzičkih želja na radio stanicama je postalo folklor. Iako je ova tradicija počela još u vreme kada su se sve radio stanice u Srbiji mogle izbrojati na prste jedne ruke, ona živi i danas u vreme interneta kada je muzika na samo jedan klik od nas. Naručivanja je danas istina mnogo manje nego u neka prošla vremena, ali uvek se nađe razlog za to. Zaista je bilo dosta muzičkih želja razno raznim prigodama. Od rođenja preko krštenja, čak su bili ispraćaji u vojsku, imali smo i tu vrstu pesama, naravno svadbe, i toga je bilo dosta, mislim, imali puno radnika u to vreme. I nekako je sve to prvo je nestalo ispraćaje u vojsku, ali ostalo je, ostale su ove ostale prigode, znači rođenje, krštenje, svadbe, punoletstva, naravno, i ali je se i to vremenom smanjivalo. Pa je, recimo, kad dođu iz inostranstva i naši gastarbajteri preko leta, to je bilo, to je se zakazivalo. Danas se tek nekoliko puta mesečno desi da neko naruči omiljenu pesmu na radiju, što ne znači da će želja izumreti. Kada je jedan naš komitent dobio ono dete, pa da se veseli, ja ga pitam, zar nećeš neku muziku? Šatrica je to, on kaže, vidi, Šatrica je muzika, to čuje, znaš, tu malo okolina, ali kad na radio Kulu naroči želja, da čuje ceo region. Izbor pesama uglavnom zavisi od povoda, ali i od godišta onoga ko naručuje muziku. Naravno, pre su bile prigodne pesme, ima i dosta, znaš, namenske pesme za punoletstvo, za svadbe, za venčanje, sve to. Ali se i traži sad, evo baš oko želje sam pomenuo, ako su tata i mama i stare generacije, to su oni lepi stari narodnjaci. Ako su već brat i sestra, znaš, pa žele sestri srećno punoletstvo, tu je već ova moderna muzika, da je tako nazove. Kako kaže naš sagovornik, ljudi vole da se čuje kada se i zašto vesele. I to se nikada neće promeniti.